Dobro jutro, moje ime je Jovana, vaš astrolog, dobrodošli na moj YouTube kanal, dobrodošli naravno i u naše astrološka druženja, nadam se da se osjećate daleko bolje nego prethodnih dana, koliko već imamo intenzivno konjukciju Marsa i Saturna u znaku Vodolije. Ovaj aspekt će potrajati do 15. aprila 2022. godine, odnosno evo sada još, pa uslovno rečeno jednu nedelju dana i ja sam o njemu već govorila, već pričala. Danas ćemo se baviti nekom drugom temom, za slučaj da niste poslušali šta to znači, evo imate u prethodnim klipovima onako malo detaljnije opisano. Sama konjukcija ova dva maletika pre svega oslikava teškoće, teško orijentisane ciljeve, ciljeve koje postavljamo koji su vrlo često i van mogućnosti ako pričamo o nekom ličnom planu, pa onda i osjećaj hroničnog umora, jednostavno besmisla, pa onda i tog, te borbe straha i besa, dalje i na kraju krajeva negde i deficit snage, ono svakodnevno ujutru kad ustanete pa upravo ono kreni stani, da jednostavno nemamo energije ni za šta. O izborima koji su bili sam ja već napravila klip, oni su takođe bili pod ovim, da kažemo, negde ovim pozicijama Marsa i Saturna, oni su i doneli da pričamo negde ovako najdirektnije jedno teško osvešćenje za veliku većinu ljudi ovde, dalje doveli su naravno i do saveza, prevara, čega god hoćete o tome takođe imate i neću danas o tome da vam pričam, koga zanima može još jednom da presluša. Dalje, ovaj aspekt je doneo i osjećaj oskudice u svakom smislu reči, da kažemo negde i fizičke oskudice u smislu da nemamo dovoljno energije, onda u materijalne negde oskudice, pa i straha za neku budućnost, straha za akcije. Ja sam prethodnih 7 dana sa vama pričala o tome, da li smem da menjam posao, da li smem da kupim stan, da li smo im da planiramo odmor, šta će dalje da bude. Jednostavno, onaj osjećaj kad ste najveći baksuz na svetu, na privatnom planu, osjećaj da vam bukvalno ništa ne ide, da je sve negde komplikovano, to je upravo osjećaj koji se rađao prethodnih dana i potrajaće do 15. aprila. Upravo ova pozicija Marsa i Saturna, ovaj savez dva maletika je bio praćen i Venerom, evo do pre neki dan i Venera je tu bila, pa je bila Venera u poslednjih, da kažemo, negde par dana i bukvalno u opsadi između Marsa i Saturna, a to znači kada imate jednu planetu poput, eto, te uslovno rečeno pregovaračke na prvi pogled dobroćudne Venere koja treba da simbolizuje mir, pa da donese recimo i neku vrstu pregovora i dogovora, kada je ta Venera bila uslovno rečeno zaglavljena između Marsa i Saturna, onda i ta benefičnost koju ona mogla da donese, mada ona nešto veliko i nije mogla da ispravi, ali ona je bila pod opsadom Marsa i Saturna. Znači čak i onaj tračak dobre volje koji je postojao da se neko dogovor je bio poremećen besom, gnevom, eksplozivnim, nepredvidljivim događajima i ostalo. Dakle, egzaktna konjukcija Marsa sa Saturnom se događala 4., 5., 6., danas je 7. Od danas to neće popustiti odjednom, ali vidjet ćete da polako, uslovno rečeno, onaj najteži deo, u stvari početak razvijanja nekog gneva i besa, polako popušta. Ja sad pričam o privatnom planu. I da svaka vrsta osjeća da smo žrtve sistema, da jednostavno da na kraju krajeva stradamo, da imamo probleme možda i u teškoj realizaciji unutar naizgled lakih
da kažemo negde dogovora sa okolinom, sa prijateljima, u porodici, da to jednostavno polako, da kažemo, negde prolazi. Polako će da popusti taj umor koji svako od nas osjeća, agresivnost će polako da krene da pada i naravno to jako uverenje da naravno da stvari ne idu kako treba će polako da prolazi. Znači, ono što je za nas važno da od tog stanja ekstremne ushićenosti koje se smenjivalo sa apatijom i onim osjećajem da nema ništa ni od čega, da to polako prolazi i da ukoliko ste se dvoumili, da li da odustajete od nekih sopstvenih planova, ako ste bili jednostavno vrlo uplašeni za sebe, za svoju budućnost, da će to jednostavno popuštati. Kako je tranzitna Venera ušla u znak Riba, tamo negde od 5. aprila, znači od pre 2 dana, ona se lagano pridružila Jupiteru, koji je već uveliko u konjukciji sa Neptunom, i ja ću o tome danas da pričam. Daću vam primer. Jupiter u konjukciji sa Neptunom, imate jednu dugačku priču na mom web sajtu, stavit ću vam u opisu videa i da pročitate taj tekst. On generalno daje potrebu da se negde pronađe onaj tračak vrednosti, najdubljih vrednosti koje jedan čovek ima. Dalje, ovako dobro postavljen Jupiter u znaku Riba bi trebao da sačuva moral, da jednostavno daje razumevanje, pa onda i da proširi neke filozofije, da donese potrebu za učenjem. Dalje, trebalo bi da donese i težnju za nekim vrednostima koje nisu, da kažemo, one prolazne materijalne vrednosti, nego da jednostavno pokaže šta je stvarno vredno u životu. I kao što možete da vidite, a nama mnogo ne treba na ovim prostorima da nas bilo ko uči, vi ste shvatili da sve ono što mi možemo da spakujemo u srce, u uspomene ili u jedan kofer i da se bilo gde preselimo i da živimo, je ono šta u stvari najviše vredi. Ako govorimo o tome šta ovaj Jupiter sa Neptunom generalno znači, onda i potrebu zapravo sada negde naš zadatak koji će dolaziti kroz situacije da ponovo razumemo zašto nam se događaju neke stvari, da ne moramo samo nužno da putujemo u fizičkom smislu reči, da je nekada dovoljno da putujemo iz fotelje, da doživimo i da prepoznamo bogatstvo koje nas sve vreme okružuje, a mi ga zapravo i ne vidimo. Kada imate Jupitera zajedno sa Neptunom, najčešće se otvaraju potrebe za dalekim putevima, za otkrivanjem nečeg potpuno, da kažemo, novog. I naravno, ono što je recimo zanimljivo, evo možemo da se prisetimo pod ovom pozicijom 1524. godine, Giovanni Verrazzano je doplivao do Severne Amerike u potrazi recimo za prolazom kroz Tihi okean. Ako pričamo o tome šta bi Jupiter sa Neptunom u znaku Riba značio, evo da se vratimo opet na ciklus kada su Jupiter i Neptun bili zajedno u znaku Riba 1192. godine. Recimo, najmlađi Nemanjin sin, Rastko Nemanjić, je oduševljen pričama, otišao na Svetu Goru u ruski manastir, zamonašio se u grčkom manastiru i dobio ime Sava. Ako pogledamo šta takođe
Jupiter sa Neptunom daje, on će, vidjet ćete, dati ponovo jedan talas prepoznavanja neke naše privatne realnosti, van one istine koju mi tražimo van našeg sveta, i naravno vratit će nas na to da dobro porazmislimo o sobstvenim gresima ili greškama. E sada, šta takođe ova pozicija znači? Ova pozicija daje udaljavanje od stvarnog sveta, daje naravno i potrebu za samoizolacijom, pa naravno remeti malo i svakodnevnicu samim tim što želimo da se negde sakrijemo u neke sopstvene redove. Ako pogledate ili razmislite šta vam je zadnjih dana, zašto recimo nemate potrebu mnogo da komunicirate s drugima, zašto ste orijentisani na sebe, na neki svoj svet, zašto imate malo veću potrebu da se ispavate, pa da budete kreativni, upravo pozicija Jupitera i Neptuna koji su ovih dana gotovo u egzaktnoj konjunkciji o tome i priča. Ako govorimo o tome šta će, naravno, Jupiter zajedno sa Venerom i Neptunom uraditi u znaku Riba, ja ću vas samo podsjetiti da prethodni put kada su Jupiter i Neptun bili sa Venerom u znaku Riba, 1856. godine potpisan Pariski mir kojim je okončan Krimski rat koji se vodio između Ruskog carstva i saveznika Osmanlijskog carstva, pritom je Crno more postalo neutralna teritorija. Dalje, recimo, pod istom ovom pozicijom Jupitera i Neptuna u znaku Riba je otkrivena i prva sintetička organska boja. Naravno, i to je takođe od tada pa do danas u upotrebi, od tog trenutka je krenula da se rađa hemijska industrija boja. Dalje, čini mi se da je bio mart 1856. godine, poveo se Nepalsko-tibetanski rat i potpisao se sporazum da se rat završava. Pod ovom pozicijom, ali to će se događati i za 15. aprila, je moguće da imamo i da kažemo neki plamen u manastirima, u crkvama, ali i u pozorištima ili da kažemo negde u filmskoj industriji. Tako da ako vratimo film unazad, mi mnogo što možemo da vidimo, šta se ponavlja iz jednog u drugi ciklus. Ovo je za početak, eto, jedan za vas pozdrav, za sve vas koji me niste čuli par dana, i jedna mala preporuka da ovaj period od 5. pa tamo negde do 15. aprila, ovih 10 dana iskoristite da se vi izmirite sa svima, s kim god treba da se izmirimo, da malo zaboravimo destruktivne misli, da se malo opustimo, da se posvetimo malo sebi i naravno da poradimo na duhovnosti, da se naša svakodnevnica ne svodi samo na ono što je opipljivo, materijalno, vidljivo, nego da jednostavno sreću pronađete i sa ljudima koji vas okružuju, sa dušicama koje su stalno oko vas, i naravno da ispunite svoje srce. Poziv za sve vas, ukoliko me prvi put slušate, pritisnite dugme subscribe, vrlo brzo će biti, evo kao što čujete iza mene, neko izgleda renovira stan pa nas prekida, meni je žao da ja ipak ovaj tonski snimak ne postavim sada, jer sam obećala jednoj Dalili na Facebooku, ali boga mi mnogim drugima. Popodne ćete imati jedan detaljniji, da kažemo, video zapis šta nas čeka u nekom sledećem trenutku. Prijavite se na kanal kako bi na vreme dobijali informacije i naravno uživajte u danu. Prijetan dan!